Majo, ti se javila prvo za reč, tebe sam želela prvo da čujem, prokomentariš evo izvinjenje u izolaciji. Da, evo ovako, prvo, znaš u čemu se radi? Ja kad bih videla ovaj klip, na primjer, da nisam videla tuđe, ne mogu da kažem namer, onda će da poskaču ovde, nego taj način na koje se neke stvari radi, ja sedim ovde, jedem i pažljivo slušam kroz koji to razgovor se vodi da ja to čujem i na koji način ja da shvatim. Prvo to. Drugo, ja sad vidim na koji način ljudi, evo napravo Dalila dok je to pričala, na koji način se cijela ta priča shvata, a na koji način kada ja, na primer, nešto pogrešim ili to, kako... A ti si znala, Mare, ne, stani, da to ne, izvinjenje. Ne, pusti me sad da objasnim. Da, da objasnim. Da, sad ću ja sam rekao Ivana Maji. Ne, hoću da kažem. Što sam ti rekao uvrede, čak mi žao i za nju, izvinut ću se i njoj. Nemo ima komunikaciju, ja sam rekao njoj kako ću. Ja sam došao u izolaciju. Najavio si izvinjenje. Jedno tako samo je. Imam da ti kažem, ne želim pričati, samo da ti kažem. Izvini za neke uvrede, ne mogu više izdržati, pustite me. Ma Ivana, vidi, mene ne može klip da poremeti da sad ustajem kao on budala, da se pecam na ove komentare od ovih ljudi, to ne interesuje. Žena, za to izvinjala, ti si znala za to. Da, ja sam znala za to, mene samo iznerviralo. Ajde, pazi, idem na kapiju i da mi za Mikija, Dalilu i mene. Ja dođem, stavim joj, ona je spavala, stavim joj u papir. Ja sam ti rekao da smušte, nisam rekao sad kad čuje ovo. Dalik, ti si toliko dala na važnosti svemu tome, pred Majom. A Maja znala za to. Joj, ko malo mozga ima, ko te sluša u ovom klipu, znate namjeru. Pa ja pričala Đedović ovdje, e, ajde, boli me ovo. Dalila, ti hoće da kažu da ste namjeru da pričala za Maja Kudala. Pričala Đedović, pa mojim obraćanjem, pa da Maja čuje. Kad je ona znala za to, kako da pomoći? Ne, nisu oni znali da sam ja znala. A kažeš da ti nisi znala da je ona zna, ali to tačno? Kako, kad je ona rekla da je on došao u spavaču, da se... Ali to sam rekao posle toga. Aha. Posle toga na klipu. Nego, znaš što je poenta priče? Nije problem. Ja sam onda sedela ovdje i ja sam rekla, ja izgovorim tako odvratne reči koje u životu nisam pričala, jer jebi ga, popustili su mi živce i tolerancije, ovdje sam 4 godine. I onda kad sebe uhvatim u rečima koje izgovorim, kažem, čekaj, stani malo, na što to liči, bude mi žao i nema problema. Meni je drago što se on izvini. Zato što verovatno on i ne misli te stvari nekad što kaže. Ali da je problem, jeste problem, odvratne su mu psovke, on to vrlo dobro zna i prema meni i prema drugim ljudima. Znači to kao što su im odvratne prema njemu i kada lupam izređam nekog s kim se u tom trenutku svađam. Ali hoću da ti kažem, sad da je on, na primjer, vidio ovaj klip i da su ustali ljudi koji imaju pravo, naravno, da komentarišu. Aha, ona se izvinila Janjušu, na primjer. Ona ovo, ona ono. On bi rekao, aha, kakve veze ima što si ti meni rekao. E, samo hoću ti objasniti u čemu je razlika. Što ja njega sad ne napadam, nego ga opravdam. Jer a opet ti si Maju znam... znala, on nije znao da si ti sa Janjušem. Ja sam njemu rekla. Rekla si mu? Rekla sam mu, da, rekla sam. Ja znam da je bio lud posle dana. Klipa, razumiješ? Rekla sam mu, zato ti kažem. Za 23 kažem. Dana jedino obraćanje Dalilu Ivanu. Jer si znao da je ona ščećurila sa Janjušem posle, kad si video klip? Posle klipova. Kako misliš, prije klipova? Da, sam ti rekla. Klipova, ono kad si jeste, video, jeste, da li si to znao? Da, ali nisam znao. Da, i rekla mi je i za to koliko je sati, sve ona meni rekla. Ja, šta te onda izradi? Znaš šta me, znaš šta je mene iznerviralo? Šta? Najviše. Što ja u onom nervnom nastrojstvu koje ona meni napravila. Ma koje rastrojstvo, pari se na svaku od ovih ljudi, ne biti. Ležim sjeban, radi nje, ona se smije i jede. Ona se smije i jede, to si umire od smijeha. Znači, tebi nema težinu naša svađa. Ti, a imam i težinu, nego šta treba plaćati po cijel dan. Za 2 minuta regeneriraš, a ja sam 2 dana lud posle ajde, toga. Ajde da on mene ne zna, on zna da ja malo po prirodi nisam baš ono načisto sa svojom glavom i sa svojim tim pokretima, osmeh, suze. Ja to vrlo često pomešam i znam i da plačem i da se smijem u istom trenutku. A on, poznavajući mene, vrlo dobro zna kako ja reagujem i da mene nešto zanima da me niko na ovom svetu ne bi sprečio. Tako da, razlika što se ja sad ne pecam i što oni nemaju sad bilo kakav argument da ustanu i da kažu aha, evo Maja upravo kao što napodi mene dok ti mene kanališ zajedno sa svim njima. U tome je razlika. Okej, okay, hajde čujemo još nekog Marka Đedovića, hajde. Tiše ljudi. Ne, vidi Ivana, oni negde nešto rade, a onda potrče jedno drugom da kažu šta su uradili i misli to se nije desilo. Razumeš? Mislim generalno, i sve ovo pre sad što sam slušao i sve ovo sada, iskreno da ti kažem, sve ono što se dešava, mislim da bi oni mnogo lakše podneli ove klipove i rasprave i svađe i sve živo, da oni nemaju međusobno to trvenje, jer oni međusobno jedno drugom oduzmu totalnu energiju. Tako je, bravo, i onda ja zbog nje da, ali ulazim ti onda u svađe s drugima. Pa normalno. Onda sam ja alergičan, šta ćeš reći ti? I Marijana, i Dino, i Luks, i bilo ko. A da ja imam mir s njom. Šta pa mene vole, kurac? E, ali onda... Ti ne voliš mir. Ali vi onda... Ti si mir imao sa Čaprickom, ostavio devojku za 3 dana, zato što je normalno. Ali Majo, to nije opravdanje za ovo. Majo, ali to nije opravdanje da se tučete.
On sinoć preti ovde da će nekoga da zakolje i da izađe iz kuće zato što si ga ti dovela do nekog ludila gde ni on nije znao gde se nalazi. Evo te koja situacija je bila u izolaciji, jer tebi ono liči na ludilo. Ne, ja sam došla s mirim loptom. On se drao i urlao, razumio što je video klip koji sam mu već rekao pre toga. Nego je nervozan napet, tri meseca pre... Ja razumem njega, razumeš, ne može čovjek da ponese. Drugo sam ja, budala, me i možda kažeš što ćeš, mene zanima. Jeste, Majo, ali ti napraviš taj pritisak. Ti mu kažeš, u to, ovo mi kažu, ono mi kažu, ovo mi rade, ono mi ne rade, ovo, ono, ono. Kako da mu ne kažem, kako da mu ne kažem? Ali što onda sediš ti, Aljušin, pa pričaš? Iznervirao me zato što je crto srce i pljuo i rekao kako će mi prebaci njemu. I znaš da ćeš da pređeš posle preko svega toga i ti opet napraviš taj pritisak. E, baba, da zna da... Aj, pa nemoj da zajebavate, pa ubijat ćete se ovde, napravit ćete mi. Ma sve si ja. Da nisam bio prošle godine i ove sa ženom, ja bi se sprdo ovdje, bolio bi me ovu, nego zamutim, ja sam svemu kriv. Ali to nije ljubav, care, to nije ljubav. Za tri mjeseca budem s tri ribe i onda se kurcu čudim. Razumiješ, ja sam budala. Ali to nije ljubav, to je bolest, druže. Odeš da se lečiš, a ne dođeš u realitu. Napravio kurca ratnog zločinca. Odete da se lečite. Djedoviću, stani. Znaš kako deluje? Deluje kao da Maja sad se nije upecala da bi se zaboravilo to što je on poludeo za Janjuša. Pa kako? A tako su i sinoć odglumili da se on nije upecao za Janjuša, pa je nastao kolaps posle toga. Isto tako, pa kao reklam je. A onda ja ću da prekoljem ove ljude, ja ću glavu da otkinem i da idem u njih. Nije toliki kolaps radi Janjuša, nego radi facijalnih ekspresija njenih. Ti ne znaš moja... Sjetim se sebe s kapuljačom u izolaciji na madracu, mokrom, kako ležim i koji filmovi mi prolaze kroz glavu, ona jede tosti, smije se. To je problem. Ja sam vidio kada je ona ušla u pušenu do Janjuša, daj Bože, samo mira malo, idem se istuširati, pa makar pričala s Čačom mojim, ne s Janjušem. Razumiš? On se od nje plaši i on ju jebe jer se plaši. Isto kao što je Janjuš jebo prošle godine, plašio se i to mi rekli. Ja sam s tobom, jel te volim?